Ona 0,6. Što je normalno da vidiš se ti tu. Da vidi. Ja vidio. Ja. Evo, sad imam onako ovo. Šta je hit? Čekaj, šuš. Nemoj! Slabo ovo nije do nešto. Čisto ti ne snima. Pobjegao ti Fado. Ja smijem, pa šta pričaš? Vidaš u piku. Nije se pokazao. Kontra. Jao. Hodi. A misli 5 čovjek igrao koliko je mogu odigrati. Jel vi znate kako se zove da ja rekao da ovam šutakcu lako. Rekao da bi sve preko mobitela. Ja, taj kad daju. Jel da vidi? Spojal bi ide trokira ruka 60 znači. Evo ti ga. Evo, ako bi kiša počela. Ima od Fado, dok je tu, da. Nabasti se u kakav kišobran tu. Fado, dođo! Čuj donje metar kartona. Našao sam i ovu. Moja... Monio. Gledaj dol kartona. Sobe, Sobe to. Sobe, radio. Gdje on nestade? Ode zimam. Ode kući, čovjek. Najveći plavi ode kući. Ja ćemo izgubiti danas. Ne. Ništa ne objavljuje ovako izgledno. Nemoj! Poštekec... Joj, koja se preziva ako još neko vodu. Čuj koliko vede kasni prenos. Što ti tu tako sad brže od kamere? Jo, Šta? bolje od kamere. Zato si imao Leone. This is my mobitel. Što imam? Nešto čistije, boga. Pa ja jutro čuš. Kad nas snima, to je prljavo. Zašto snimam sačaj i mobitel? A on jede u radio sat. Uopšte dođe objaviti vidi. Možda YouTube. Aj, ja. A gdje Ja misli? tebi kažem, pazi šta priča. Ukini ti zvuk. Jer ne da slušat. Ne mogu Pusti šemsu sulju ako bi se ne gledao tako. Šta ti slušaš? A ne slušaš kakavca? Duzolo je slušat. A što ne slušaš Pa skakavca? nisam ja ti. Pa nešto nije skakavca. Ja. Gubičar jedan. A ti si gubič. Stvarno ti slušaš. Žovana Koreli. Ko ti je to? Jel bitno? On još uvijek pjeva one pjesme Cušku. Pa ja moram. Da vidiš ide vidite neki dan. Čuće me tu, pide sam ne. Čuće me još ko. Sad kad vidim da si Ko je sve da ugasio, ukrivio kadar. Idemo. Oj, dribling. Ja sam bio snimio, a mi met ne treba. Zumira da igraš leži, zum. Če moraš da pružim u ruku. Zumira da igraš leži. Idi posprej vid. Vidim, da donesi kiseli. Idi cosplay. Ha? Idi cosplay. Goveda prošli put Ima brodu. Neće treba. Onda imaš ti Da, brodu. njem i A ti odemo. imaš brodu još. Onda si još malo, jel da? Šta mu? Mora ti izmijeniti golmana. Moraj. Ja zakačim. 1-0. Jo, fotbal dobro dovedu plavi kašle.
Šta neki stranci? Koji je bo? Šestica. Pa u Cigani bolan, uz Gornje Žvince. U Cigani ja bol. Ovaj stranci. Kakvi stranci budali. Veliki je si Kakvi stranci. Tu ono vidi. Jesam. Zato gdje čitav život ću vas. Evo gol. Oh! Jebote, mogu vedat broni. Det tar minuter, det är så kort. Ovo bi vedat broni. 10 minuter. Daj. Du ko se ne uziva. Ko se ne snimaju. Ovo bi vedat kino. Kak sam očekivao? Ovo je toliko glup gol. Snimili su. 5 maraka video. Ovo neće ići YouTube, ja ću visjeti. Goti tu on vedat svako. Nemoj se ugasiti ovdje. Gdje prijeđi na centar? Centru što ja šaknem. Ja neću, nije snimao tu. Ovo je. Mešćini. Bake! A kad ćeš ti, kak se zove? A ja stresi, jo. Vele ja Ti smijem. gleda mene da pitaš, a... Ti još u kući. Ne diraj to, Ja napićite ja sad. Tobe ja, eto. Dobram tu od Mile. Ne smijem svašta pričat. Ja, to nade gore. Samo gol, šta si ono u kontroli bol. Meni su svi govorili šut. Ja, kaj si Nemoj preko to. loptu. Nemoj to raditi. Šuti, znam šta radi. Ej, Megalon. a da je išla u okvir gula, golma ne bi znao. Ne bi znao. Znaš šta mi nije jasno, kako sam ušla u gol? Sad će i ovaj ući. Ovako sam mogu. Evo, sad mi vraćamo. Znaš kurac. Izbi nju ciga, sin, ajde 10 metara. Šuti. Pa će oni gledat. Ja ćemo popušt danas drog, ja. Lijepo ljudi igraju mač. Okej. Ode kamera. Ode lamperija je. Čim je sok? Ovo je igrao za prilike. Ko je muško u kolu? Šestica igrao za prilike. Pa, Šveca ga. Ja osjetim vas da igra. Na posud bio. Pa to je da prilike Živinca. Koji? Prilike Živinca blizu. To je opština Lukavac. Priluk. Čekaj ga ubio kop. Ja pa priluk. Jo, već uopšte ne smiješ, daj bak ti. Daj bak snima. Ne mogu, boli me ruka kad snimam. Hoš ti? Ne neću. Ja sam bolest. Joj, evo da ne ti. Ajde. Šta, mrsko ti okreta kamer? Biži ba, neću. Mrsko mu okreta kamer. Zajebaš te. Prista drugu pomoć. Ne. Kad sam ja onda snimao, kaj mi za nisu polo snimao. A ja snimao čita utakcu, Onaj ko si siran. a nisam stisnuo snimao. Nije siran snimio, jedni sam. Ono pripremio se. Ja. Ja bio na trening. Ja, jedni smo pokušali na sve moguće načine, znači, da dođemo do gula. Ne može se... Ujdi jebeno. I sebi ja za Evo čega, ga, čega? Evo ga. Aaaa. Pelo! Kad snimao, čujte za sve gledam. Naš moj. Znaš koliko će to kasnije čuti, znači ljudi kad čuju da si ti bližno, svi će izaći, ja ću prvi izaći. Pa boli me čošak. To više mene. Prigoj da.
Ti ću tako reći svima da sam ja dekno i onda više prihoda dobijem. A sad fuvate gum. Šut vidi, nabiste im o jedan džija. Puši ti sada me. Neću, ajde. Ajde daj spojimo, jedno treba. Neću boš, oni hoće sve da napravim. Baš tamo, u ono. Dajte meni. Ja hoću ovako sve da ugođa napravim. Pa šta tu? Ako bude kiše. Pa bi da neće. To je rad. Dobro je to malo. Dobro, da ne možeš. Ovaj poveće do 7. Šuti pa. Sad drugi penal. Sad ćeš čekati bradu. Pade mi kapa. Sigurno ti koji su dole. Dobre! Ostane nije nami. Pili upa, pili. Ispadem u kroz. Pop. Na dvobo. Jedini ona. Ti moraš pred uvijek biti ovdje pri ruci. Ti svoj drugi pomoćnik. Svoj pomoćnik. Kad moje rapid dobije tam kućicu, onda šiti mi sam. Tvoj pomoćnik. S kim igrate prvo kola? Gdje si Boško Buha? S kim igrate drugo kola? Drugu, smiri. Ja jedno čekam tu utakmicu. Gdje je za taj klub još postoji? Nek ti ispričaj šta je bilo Ej, šta prošlo. su nama uradili? On su mene istjerao sa stadiona kad sam snimao. Ujutro ti. Tu ti je jedan samo. Tu ti je samo jedno. Bravo, mač! Aj stiće ga ovaj šteta. Dobro, šta nabije još jedan? Ti ljudi odda. Sa me dolaji dobra. Snimaj video do ovom auta. Oj! Ne vidio? Udaraj me. Koji šta ovaj rad? Evo gola. Up! Joj! Gol! Vidi ono! Jeboj, pa ja bi ono dao. A što opera sam igrao? Ti! No, vidio, kad si ti ubacio Mahir, Aha. odneslo. A znaš ti, poznaš ti njega? Imao sam karetno prije. Ja sam imao šut, ti ubača imao niko. Znam, vidio sam. Ja sam mogu prelaziti. Za meni je žao što uči. Tu je bi ga. Oj, sale, dragi. A šta vam je svima? Samo su udarao. Jesi bilo da nek se ne bi lopu glavu ovdje? Kad sam imao ti stil za sik. Ju je sam bio. A te bola glava 3 gola. 60 metara lopta je šlo, ja sam nju glavom udario. Ja znam. Ja s njoj im udario. Tebe Ja bola 5 glava. minuta sam i na oko. Tebe bola... Sjedi mu kam igra utakmicu. Što je ti se desilo u Miljanovcu, kad si glavom klekao. Kad nismo go 3 dana sem doći. Riki sad, gol. Susad on. I on bio iza gula. Sad je za neži viče sad u glavom, sad u glavom. Ide lopta, znači onaj pun. Kad je ovaj ljub. Oni ni 10 dana. Nisam boj udar kamen glavu, očas nisam boj. Ali oni 10 dana ga bola glava. 10 minuta nisam mogu gledati. A mogu sam malo baciti 10 metara. Kaj sad? No može, kad ima mene igrali. Luku je igrali što napri tebe. Kakav, pa ne dolazi više da igra što. Rodi, nemam vremena. Šta? Pa povrijeđen si.
Da, ne pa daj sad, ja. Trenava vreme. Ima još 35 minuta u trci. Sad snima moj pomoćnik. Šudi. Nemojte to čak. Pušti to! Ja čekam da ne tam sam, nemoj pušti mi telefon. Stani, hoću ovo snimam. Pusti ovako. A vidiš da ne gleda Google. Više gleda ti imam video sad. Daviš ovako, vidiš sad. A da se vidi gazije tada piše, to sve. Jebate, jel te je bitno to je? Jest. Aj, jedi go. Kako to treba? Nemoj. Ne dir, ostavi tako. Evo gola sad. Evo gola sad. A ja bi samo tebe. Nisam ja za džene. Silno. Ko ono ulazi, ko Adi i ko je onaj mali. I onaj gubičar. Igrao je sa mnom i sad. Dobra. Korner. Ne, što to radi? Ovo majmu na bu. A ne bi bio korner. Aha. Hida je udario, nije. Bi udario na ruku. Hida udare pa se čuva još neki. Koji mene juče klepio ovako. Kad sam trčao od mene ovako klepio ovako, onda igrač. Igrač? Ja. Ja mislim sudi. Začko je. Šta sam kratio, ali ovako. Eno gosti. Nisam, začko. Ja vam tebe nokautirao onda. Nikad ne ovakav nokaut. Kakav faul. Još naša lopta. Halo, dao! Dovolj imamo čak blizu od toga. Ali dobro, on uvijek pravi faul. Lamao. Čim kreće kontra, treba faul pravi, nema ti nogom slomi. Nogom slomi, pa I uvijek dobijem crveni. Pa šta? 5 euro gola, baš. i dok te štoperi pa ne šta vrate bi, sine, ti šta moraš bi- faul napraviti. Šta bi ti... Sjećaš se ti toga? Kad sam onog velikog. 60. Ja sjećam kad sam ja... upravo- Oooo! O, jes ga poderao, jebo. Ja sam ga poderao, pa šta je? Jes ga poderao, Ja, jes ga žegam. Što ovo? Jo, gledaj mi ovdje. Nemoj. Ne znam, ali sudija Jusuf. Znaš, Bakir. Ne znam, ali sudija Jusuf. A ti? Ne znam, tu znam. Jusuf onoga. Znam kak se ovaj sudija zove. A onaj sudija se zove i tamo, dakle, puta, da neki Buja, ja mislim. Aj, se je ruža stao nazvog House. Dumči crveni sad. Jel' treba ovako? Čuću, moć bola, njeg udario.
Zoran se zove. Kako? Zoran, valjda. Konar. Imao sam čekao. Ne idem uradan pol. Ide urad života. A petjeruju. Ne valjamo ovo. A dobro, jesu utakci. I vidio je da je izašla lopta i opet je upucao. Ali jesi, kad su korneri vuku se nešto bespotrebno. Koji kapitan sad? 1.18. Ode ovo kamer. Ode ovo na nebesko. Ovo je dobro sjela. Vid Murata. Ne, vidim Murata sam pomoći. Njeno dijete je imamo mat. Nisam te, od tebe ne slušam, ali što pričaš puno. Murat igrač utakmicu. Žuruš. Ja do Gloga igrao sa mnom u juniorima i kadeti. Ja dan preigrao krilo. Ja Marhađ nije igrao beka. Faul ba jebo, daj ba jebo. Uplate mu su noge jebo. Ovo sam što zakon. Koliko nam se zagrio je? Enis. Nije on Enis, on je Enis. Pa dobro, tako se kaže, da znaš. A, banka toš. Enis. Joj si je salet krivo fizaš. Kojim salet? Čupi. Pa što? Alija. Dobro, ba, Enis. Enis. 1-1. 2-1. 1-1. Ja nam čuje da je gol, koji slobodno. Slobodno udaca bez visoko. Sam plodao, dobio. A znaš kako je gol? Šta gol? Slobodno gol. Uzi! Da, Amor izbeg penala. Imamo sad... Prilazi Buki. Nije osmica ona. Evo sad Ibrahim Ona udario. momak. Ovog jednog momka. Tamo je više greška golmana. Leđa. Pa nije golman Nije jednog. procijenio. Havidović. Sad ga da. Dobar me. Bez veze se udara. Braća. Čuvaj braću. Isto ovako malo prije rekao. Joj, tek 23 minuta gledaju Buk. Pa dobro je, pa imamo rezultate. Imamo rezultat. A nemamo rezultata. Doj, Boguše ga je. Imat ćemo se sve vadi. Bedu! Znaš što je ono najbolje? Da nema nikog oko mene. Evo gola. I sad je sad. Saši kad ga povuku, saši kad se prima uvić, gledaj sad. Ne valja. Ide odbitak. Ma katastrofa, boj. Ja sam sebi uvukao problem, gledaj. Dobro si izbog. Žule, gu, aj! Eto ga. Evo, kom treba gu? Nevjerovatno. Znam si gol se pati. Ovaj mak dobro igra. On nije dao gu. Oj. Ja prestao igra futbol. Šta radi? Mora da prestane. To što nemam čovjek je kroz. Meni moj rođu.
I može. Ja ovaj da ga stigne, dajte nešto mulja, ja Jesmo ti rođe? Znam šta će on pokušava. Jesu? Ali čuo je nešto mulja. Ulazi. Kaki si tu čovjek? Mislim, O, pusti. Stisnuo si neko... U žele. Ti si čovjek u hula lo. Gledaj sa ovom, brate. Nije stisnuješ. Nakliznuo se, jebga, i opet uzeo loptu. Isto Messi, onaj mladim Iskustvo, danima. sine, iskustvo. Darno on je imi. Isto Messi u mladim danima. Samo i starim danima. Idete, kad smo si rodio, i ti nismo bili i ovajme. Pogotovo ti. Pa ti jesi. Nisi. Koji si godište? Koji si godište? Četvrtog. Pa ti imaš tek 18 godina. Gledaj svi. Ti tek 18 godina baš. Čubdali. A Voliš 2400... Tu je 2400. 2004. A ja upravo s 20 godina. Vrst. Ko mene baki sad pita koji broj nosi patika. Rekao 33 ili 34. Ja se 43 ili 44. Jel ozbiljno? Ju, jesi pamet. Daj pa ovdje da snima. Šta da snimam? Ovo što se Je motla. Slavjen s vama u ligi? Nije. Pazi ba! Slave Žvince. Nije. One su federalne. O, pa da malo navuči, pa treba nam rezultata. Nismo mi federalna sad. Mi smo bili sve. Znamo. Pa i mi smo federalna, prva liga federacije Bosne i Hercegovine. Ja kad uđe Zvijezda 09 s nama. Nama je Čilo što prvo dao 5 gula glavu. Motori. Kura, čovjek je bio na dvije prvu godišnju igru za karate. Šverca ligu. Odete. A što rekao ga stignu? Po igru za karate, ali čovjek već od nas. Joj! Za kada te igraju u prvoj 09 je 7. kantru? Ja mislim. Pa sam sam bušli 7-0 po. Ništa. Ja sam htio da prestanem da igram futbol. Kako si igrao sa Drinu? Aj, svi uvijek pobjeđujem. Ozbiljno. Da vi ste. Nisu oni bili ovakvi. I onda tad igrao Sanji. Jel? Kakav? Nije Sanji, kako se ono? Ko? Onaj Muhamedov. Jel Sanji? Ja sad se zove. Kakav Muhamedov rođak, onaj. Ne znaš ti Muhamedov. Muhamedov. Aha, nije. On je onaj mlađi. Igrao za pionire, pa. Da, vi ste bili pioniri kad se Koji ja od bio kada. godište? Koji od godište? Otko znam li ja 7, li ja 6, šta je ovo? Koji je godište onda? Ko? Onaj sad je. Znam da sam ja tad došao pa da igram sam. Došao prošle igra i tad se raspao. Šta nisam imao trenera konkretno. Nema Kudune, ja mislim. Sam još od ovoga Mihala Hasanovića sine. Ti trener zna šta je pao. Koji gol? Evo ovako isto čuje da znao. Evo, samo Znaš što mi je sportu prestalo od toga. što nije pio jedinca. Ahmed je jedinca. Ooooj, šta je ovo? Stiže! To se stiže. Jedno je Pjotaro. Sjeverac u puhu. Ljudi što je ti ovako te približi. A znaš kako je dobro dostijate na velikim utakmicama? Znaš kako imaš ovako držiš, ovako i ovako ideš i onda je znaš kako dobro. Kad snimaš velike kupove. Na primjer kad snimaš Real Madrid. Sezam. A gledaj Murat. Murat malo poludio. Jaj. Stigni. Ja znam da je 1-1, a da ima još 15 minuta do kraja. Ima još 15 minuta do kraja. Šest gol, ma zeboj si zapadaoče. Evo greš. Kurac, igrao se čovjek s njimom. Jođu. Buki, bolje Kad to. neki uspori.
Jesi tebe zvao? Kako si tebe zvao? Koga? Tebe. Kako si mene zvao? Ja. Što? Pa Buki, Bočo, tako. Ne znam, Bark. Marka. Sport Marka. Marka! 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 Šuti, bodi. I Borka zemlja. Pa tako si ja smira znam. Da mene drug napisao, nisam znao da promijeni. Je puno, on je gubi. Bolje pio se. Što je trenirao tenis? Si vira čovjek. Hvala Bogu. Nisam. Snima ga. Neka Bog se jednu mogu. Gdje vedak tu? Tako ovdje ne provocira, mogu ćeš ga ga ispocira. Da snima. Ja provociram ljude. Gleda da igraju. Snimaj video, snimaj video. Ušediš vedi. Snimaj video. Počeo se video zajebovat. Pa ja dosadno. Pa tu. Ajde. Ja, katastrofa, mater. Ko je kapiten? Bogi. Ja, koliki je čovjek, Bog, nema čovjek vidio da taj šut. Brže! Znaš kak u nas, bilo nas put ima znao baci aut. Kako god baci aut, sudja vraća. Ja to god je aut i obaci. A šta si igrao? Šta si igrao? Prvo si igrao backa, pa sam igrao stopera. A bekovi bacaju. Bekovi bacaju autore. A Bekovi. bio sam brz sila. Lahko sebe falat. A hajde drugo falat. Pa nisi vidio. Ja sam vidio, imao sam story si neki dan objavio. Sebe. Happy birthday kad će krenuo trenirat. Sjećaš se toga? Prije 2 godine objavio. Jo. Kako ja sad kola vozim? Čekaj samo te Koji? tim. A, dvoje, do djeci. Krenu po iza. Pogledaj. Što ti pioš kod? Još imaš loš. Eto moj točak. Dobro. A što se ne gubiš nekog četvorku? Kako si? Sponzorodimo keša je. Bile su nelogične pune lopte. Jo, kak se zjesam, kao ovo, dvicku, a što si predao onoga svoga do prvog onoga Forda? Boris. Od Timor je na odjeplica, vidio sam. Nešto pisao, njega se divku. Ima i ovaj gol. Ima plus Instagram profil sigurno, šta ima? Ima naprednjo šajbi nešto vidi. Šta? Zbog tebe ja ovo šta je. A hajde ću pokazat. Sad ću pokazat. A mom ću. Gora kako idem, Goran sve svjetluje i svjetluje. Nemoj da go. Goran kad ide sve svjetluje. A dobro, spušta se. Koga? Da pozor. Hajde izađi. Koliko se trese. Ođe. Kako je? No, kako je od Gloga imao povredu koljena i opet igra. Ja. Što ti ne igraš, što ti si pokazao? To mi je malo bilo. Pa eno, vidi za Gloga nosi. Jes, a on je sjeboj križ i oni su stronili ga mete. Nemoj kujepa. Njeme čovjek čitom težinom pao na dol. I sam rekao. Kaj smo čuli neće ni igrat. Izlazi. A bože. A ulazi i ovo. Koji je ono djete?
Jedan od Blizanovaca. A gdje je drugi Blizanac? Ušao u seri. Šuti! Nemoj. Ja, sad više djece igra. Ajmo Foden. Au. Nemoj baviti. Vede, snimi. Vidi koji je minut. Još 10 minuta. Jo. Ja, eno pigi se presvuku. Ajmo vidjeti. Staj, zivam, jebo pod ovo. Oh, Jebo pod ovo. da Ubio sam malo. koncentrišeš me. Šutite. Sad se to... Nije ispao iz kadra. Bitno je da samo... Da malo koncentrija. Ništa ne radi. Stiže! Niko, samo. Hajde Lucete, go jebemo! Ništa. A, što je mođe. Aj! Ništa, ba, diše, ba. Nemam drugog Blizanaca. Povratna. Joj, Modrića je. Tu se ja oko gol sam bio. Ali... Evo, Janis. Šta će prvo biti, kod ili ovo? Bog izlazi. I Muhammed. Jao. Kada ti igraj? Jao, ja si ubacio. Hajde. Dobro se. Aaaa. Sreća iziđe. Eno su ušao umjesto Muhameda. Nije, umjesto Bogi. Što je govoriš mijenjao Bogijos? Ajde, žuvule vola. Gas, piči! Brže je to dao. Ovaj pojio 2 puta i ću opa i popio 10 piva došlo tako. Ja. Ovo se lepo. Šta ko sad na njega gođa, nemam jasno. Ja sedi čovjek. Go. Tenisa. Prilazi Edis. Vraća Edis. Uf, Da, je. to ti kad kupiš kopačke na pijaci.
Primo. Ooo, jebu. Znaš kakav je od loga prije bio? Znači kako god kreneš već protiv loptu kroz noge. Što dobio te jebu? Što te nisi zvao Bot? Što te nisi zvao Bot? Ne znam ja. Ili Jasko? Ajde, ajde, go. Tu jebote ko. Bravo, Ems. Ja se nisam snimio. Ovo je bilo rizično. Faul. Još mi nisam. Jes, bolaži. Ne do Bog da nisam. Što? To je. Ti si buda, ti si krop top. Ti si krop top. Buda si. Idi, ostavi tako. Ne, ne valja to, to. Da se vidi G-A-Z, gaz, gas. Ali S, gas. Dvojda. Oooo, šta čovjek skida tu? A mi čuo to! Mislim, ja neko gori. Evo se. Gledaj, trojica i dole. Oj, bog, ne. Osjećam ga, evo ga, evo ga. Jes, faul napad, jebi ga. Udar je golma na glavu. Čekaj, ovo pojačamo. Ovo smanjimo. Ovo se opalja. Ovo smanjimo. Pobjegla ti je malo ovo. A baš, ali to. Znaš, kad se kaže baš. Sad uživam stvarno. Dobro. A sutra neću moći ništa jesti. Ja. Mora vrti